Legionarska tuga. Razmisli o svemu, više nemam dilemu. Ostavit ću svoju nevenčanu ženu ili drugim će da krenu putevima noge moje. Marširaj i umri, oni za ljude postoje. To je što je nas dvoje, nekad bili smo jedno. Naš zajednički život bio je ko sedmo nebo. Znam da sam sjebo, znam da nisam trebo, al volim te bebo i znaj da nije mi sve jedno. Znam, neću se iskupiti s medom od piša. Zato čekam let za Pariz, dok vani pušti kiša vani. Ali i u meni jedan deo kaže stani, deo drugi kaže kreni. Posljednji poziv za putnike sad. Ja sam jedan od njih, lud, zbunjen i mlad. Ja osjećam glad, ja osjećam jad. Naš uređen sam menja za pakleni čad. Podižem torbu kao talzinku kila. Noge teške ko greške slomljenih krila. Rengenom prolazim, dolazim do stepeništa, ulazim u plen. Smeštam se i vežem, navlačim zavesu i našu sliku stežem. Pogledom tim mojim obojenim setom odlučio sam eto, al se ipak kao seto osjećam.